ljudi, pomerila se nisam. Bukvalno sam ustala samo na 5 minuta da spremim jedno od, ajde da kažem, omiljenih dezerta, recimo. U pitanju je pšenični griz. To ste svi jeli i jeli smo, tačnije kada smo bili mali, međutim ja sam to prenela i na svoje odrastanje. Najbolje mi sprema mama, jer mama sve sprema najbolje. I nikako nisam mogla da spremim griz kao što ga ona sprema, da to bude tačno, jer ja ne volim ni kada je previše gusto, a ni kada je previše retko. I onda sam shvatila da je fora u tome što je ona strpljiva i onda ona to dodaje malo po malo u mleko, a ja to odjednom dodam, ne znam, pola one kesice i naravno da bude gusto. Tako da, desi se tako s vremena na vreme, jednom u par mjeseci da mi se toliko jede griz i onda ja to spremim. Dodala sam zaslađivač, nešto nalik steviji. Idem da pojedem ovo i dalje sam sama, niko mi nije došao. Mada malo sam i uživala u ovom miru, a i nekako ne znam, malo mi previše tako kada sam sama. A da, ali da je puna kuća sigurno bi mi bilo ono kao jao, možda bi mi malo prijelo da budem sama, tako da je to uvek tako. Gledam i dalje vlogove, tako da je ovo idealna prilika da odgledam sve što nisam, a da nešto me ništa ne privlači, baš mi, ne znam, pustim video pa ga ugasim, to meni je neverovatno. Recite mi, koji vi slatkiš onako iz detinjstva baš volite da jedete? Dajte mi neke predloge šta bih ja to mogla da spremam. Da li volite griz? Kako jedete griz? Ja bukvalno stavim mleko, ono da se ugreji, polako dodajem griz, mešam i to je to. Recite mi za još neke tako recepte, da kažem iz detinjstva, da spremim i da se prisjetim i ja malo. Nešto sam nostalgična. Ćao ljudi! Upravo sam snimila jedan deo koji mislim neću objaviti, zato što sam se toliko rasplakala i zato što sam toliko pričala da, ne znam, možda nije okej da ide. Svakako neću sada opet da pričam o tome, ali ne da neću, nije da izbegavam da pričam o tome, samo što mislim da trenutno sam baš pogodilo me sve to i onda ne mogu sada pričam o tome jer mi baš teško pada, pa ću nekom drugom prilikom. A o čemu ja to pričam, pogledajte Bojana Taste of Fashion, njen 23. vlogmas koji se zove Šamar. I eto, pogledajte to, malo onako razmislite o tome koja je svrha našeg života i to je to. Sad ne mogu sad o tome, ne mogu, hoću i toliko sam toga rekla, ali baš nije bilo nekako teško, tako da ne mogu sad da o tome dužim. Eto, htjela sam malo da vam se javim, danas malo pre su mi mama i sestra pošle, spavale su sinoć kod mene, nisam ništa snimala sa njima, zato što smo provodili tako vreme zajedno, radila sam im nokte, kao što sam i sebi radila pre neki dan, i onda smo tu izgubile 3 sata možda, nisam ih sigurna, pa smo ručali, tako sedile, ćaskale. Sada izbacujem video posle ne znam koliko, kad sam posljednji put, prošle nedelje ili pred 10-ak dana. U pitanju je video sa favoritima, sa Teodorom video snimljen. I ono što sam htjela da vam kažem, prvo da vam kažem da je ovo najduži video koji sam ja do sada snimala. Materijal koji sam imala je trajao otprilike 2 i nešto sata, pa sam ja to uspjela da smanjim na 45 minuta. Znači jedva. Toliko sam ja to seckala, možda će se malo i primećivati jer smo mi toliko pričale, ali nisam, znači i ovo je previše. Tako da je to najduži video. Drugo, ovo je Teodorino prvo pojavljivanje u ovom smislu tematskog videa, tako da, eto, pružite i podršku, jer verujem da je bilo onako nezgodno, ali bilo je okej, skroz opuštena, tako da pružite i podršku pa da nastavi da snima sa mnom. To je druga stvar koju sam htjela da kažem, i šta sam još htjela da kažem? Htjela sam još nešto, ali sam se sada tako malo smorila, tako da nemam šta više da vam kažem. Sedim kući, od juče mi se sama frizura promenila, tako da, tu sam, pokrila sam se, gledam videe i to je to. Ništa posebno.
sutra, ja jedno čekam sutra. Jao, stanite, znam šta sam htjela. Znam da sam nešto htjela. Da vam pokažem koji je to 24. poklon koji sam ja dobila od Makija i to je, ajde da kažem, glavni poklon. Mada bih ja nekako rekla da su svi ovi pokloni glavni, jer su sve ove sitnice baš onako bile za mene, baš sve što volim. I onda bih sve to... A čekajte da vam pokažem. Evo me. 24. poklon je ovaj Glam Glow set koji ima koju masku? Super Mood masku, Glam Glow Gravity Mood i u nijansi, ovo je neka glitter maska i imamo ovo isto Gravity Mood kao u ljubičastoj nijansi. To ćemo da isprobamo, pa ću vam javiti šta mislim o ovome. On je nekada čuo, ne znam, jer ja tako kad god prođemo kroz neku radnju, ja kažem da hoću to i to i on to tako negde zabeleži u svoj mozak i onda kao rekao mi je samo kao kupio sam ti nešto što si baš želela i to je kao set. I ja se mislim, otkud znam, ja sve želim. Ja sve što vidim kao ja, mogla bi ovo da kupim nekad i sve je to super. A Glam Glow maske nikada nisam probala. Znamo svi koliko su one, da kažem, i hvaljene i poznate i dobre. Nikada nisam probala i mislim da im je ovo njihova najpoznatija. Ova Super Mood maska. Da, mislim da je on po njoj onako prepoznatljiva. Prepoznatljiva je brand, a ove dve ne znam. Ovo su kao, mislim, kao glow, za sjaj lica. Tako da baš i dočekam da probam to. I eto, u nekom videu narednom. To sam htjela. A sada odoh da radim što sam i radila, da gledam videe. Znači, ova 2 dana sam uzela sebi onako baš da se odmorim lepo od svega. I šta radimo sutra? Sutra idemo ujutru da pokupujemo poklone. Ovde je tradicija, jel, da se daju pokloni za Božić, katolički njihov, ali ja nemam tu naviku, meni je to, prosto, jel, nisam ovde ni rasla i ne znam, meni se pokloni daju za Novu godinu, za doček Nove godine i za Božić, to je meni ono od uvek, tako da razumem i njima je to tako. Tako da hoću ipak da kupim po neku sitnicu za moje najdraže, prosto eto da obeležim i to, a i da kupim neke stvari koje su nam potrebne za Novu godinu. To je to, mislim da vam se neću javljati više do večeras i vidimo se. Ćao ljudi! Stigla sam kući pre nekih pola sata, stigla sam da obavim veće poslove koje sam imala u planu i sad je vreme da pakujemo poklone. Znam da sam rekla da ću vam snimati šta sam to našla po prodavnicama, šta sam to kupila, ali nisam imala samo to u planu. Toliko smo žurili jutros, morali smo da završimo određene obaveze dok Mario ne krene na posao. Onda smo morali da obavimo ogromnu kupovinu za frižider, ovde u naredna 2 dana ništa ne radi, pa smo htjeli da kupimo ono sve da imamo prosto, da ne razmišljamo. I onda smo bukvalno jurili, otprilike sam ja znala šta gde hoću, jurili smo da kupimo što treba, onda smo se vratili kući i ja sam morala još jednom da odem do obližnjeg tržnog centra, pošto nisam dokupila sve. I opet mi nešto fali, opet moram, ali dobro, pošto se ovi pokloni daju za Novu godinu, imam još dosta vremena. Točno nemam, imam još četvrtak, petak i vikend, ali dobro. Nije to sad toliko strašno. Uspela sam čak i da sredim ceo frižider, zato što sam pakovala hranu i onda, eto tako, to sam ja, tako kad mi dođe, sve sam izvadila i onda sam uzela i sve oribala i složila. Sad sam skuvala kafu, prvu jutarnju, a već je 3 popodne i vreme je da pakujem poklone. Poklone sada nešto sam se razmišljala da li da vam snimim ili ne, ali nekako ne bih da snimam poklone zato što će ljudi koji treba da ih dobiju uglavnom gledaju moje videe i onda nekako ne bih da oni to vide. Uglavnom, eto, kupila sam, ima dosta kozmetike, ima neko piće sam kupila, tako neke simbolične stvari. Eto, tako stvari koje me podsjećaju ili koje vezujem sa tim za ljude kojima treba to da poklonim. I nekako bar znam da mene sitnice obraduju, mada nešto i nisu sitnice, ali najčešće se radujemo svi sitnicama, jel? Ali ono što mogu da vam pokažem jeste ono što sam kupila za ukrašavanje. Kupila sam ovaj papir danas, ko što je u onoj radnji Nano Nana. To obavezno da obiđete kada dođete u Beče. Mislim da je u Austriji, ima možda ima u nekim drugim državama. To vam je radnja ono da imate sve te tako sitnice za kuću i razne neke stvari koje su baš povoljne. Ovaj papir je koštao
1 do 2 evra, čekajte, evo piše, 1,5. I mnogo mi se sviđa ova fora i prošle godine smo tako pakovali, ovaj brown papir i imala sam ideju da kupim crvenu onu traku i nigde nisam mogla da nađem najobičniju crvenu traku za poklone. Znači ne znam kako. Ali svakako su mi papiri onako šareni, ajde da kažem, tako da nije nikakva šteta. Na ovom piše Merry Christmas, a ovaj drugi isto presladak. Ovaj košta 2,5 evra i veći je, onako baš ima više. Na njemu imamo ovako srca, Deda Mraza i to je to. To sam kupila i u primjerku sam kupila ove kao kartice. Pokazat ću vam, imamo ih 20 komada i dobijete i cover, tu sam običnu belu, mislim, samo sekund. Tako da to je to, bacamo se na pakovanje poklona, ja to pakujem poklone, pijem kafu, gledam videe i možda pojedem nešto slatko jer mi je pao šećer, znači sve mi je palo, pritisak mi je pao. Toliko volim ove, znači ne mogu da opišem koliko volim Božić i ove praznike i poklone, stvarno ima neku posebnu čar, baš kao i većina, verujem da u tome baš uživam, ali kada treba tako nekako na brzaka i da kupiš iako sam ja znala što hoću da kupim, ja sam to jurila, ne, strašno, verovatno tako dođe nekada. Eto, to je to, bacamo se na pakovanje. Ok, ajde da vidimo da li ovo radi. Nadam se da radi. Ovako, ćao prvo ljudi, nisam vam se javljala par dana, zato što se ništa specijalno nije dešavalo. Kako smo imali ova 2 dana slobodno, točnije ja sam imala slobodno, maksimalno sam odmarala. Ali sada se spremam, idemo još jednom do grada na taj kao božićni markt, božićnu kao pijacu, recimo. Ne postoji, ja mislim, odgovarajući naziv kod nas, pošto je danas posljednji dan, pa do sljedeće godine, jel? Ono što sam prvo htjela da vam kažem, a verujem da ste primetili, jeste kvalitet ovog klipa koji sada gledate. Trenutno testiram GoPro Black 7, zato što imam u planu da kupim novu opremu koju ću koristiti dodatno uz kameru koju već koristim. Pa smo sada u fazi biranja između GoPro 7 ili ove koje je već vjerojatnoću da ću je kupiti, a to je Sony kamera RX100, čini mi se da se zove. Da, nisam pogrešila. Tako da trenutno testiramo pa ćemo vidjeti gdje smo. Eto, recite mi kako vam se čini kvalitet sada ovog videa. Sada, i da se spremim, malo sam uvila kosu, zato što ne mogu. Znači ne mogu više, jedva čekam da se šišam, toliko je duga, smeta mi već i ne prijemi, tako da sam je uvila i zavezala, malo je bolje. Tako sad ću se malo našminkati, čekam Marija da dođe i onda krećem. Na crveno se prošla. Ali na žuto prolazim, da. Tu. Ja mislim da ovdje? Da. Ide jednom traku u desno. Mene kada ljudi gledaju kako ja vozim, mislim da su u fazonu bešte, sklanjajte se, prolazi tornado. Ali moram nešto da kažem poslije za kameru. Kaži. Dok me ti snimaš, pošto vidim da je nešto sporio. Problem je stvarno sa ulicama, zato što ja u Srbiji prvo mi nemamo toliko raskrsnica, toliko velikih tih raskrsnica i milion... Ti si toliko vozila po Beogradu i znaš? Ne, kažem u Srbiji generalno. Drugo, ja nisam nikada vozila izvan Negotina. U Negotinu imam jednu raskrsnicu koja nije baš raskrsnica. I ja sam ovdje kao pala s Marsa. Bukvalno kao pala s Marsa. Znači, Bož pomozi. Šta da vam kažem? Kako se vi snalazite u vožnji? Pored toga da je predivno ukrašen grad i da ja uvek doživim nervni slom kada vozim, zato što mi je koncentracija na 7000, a Mario mi je rekao da ja još uvijek ne znam da pričam i da vozim, znači moram samo da vozim.
Nemam šta drugo da kažem. Samo da hoću da pitam sve moje pratioce, a više se odnosi na žensku publiku, mada ima fenomenalnih ženskih vozača. Kako se vi snalazite u vožnji, ako niste dugo vozile i to? Ja recimo, eto, u Srbiji sam vozila par puta, kada sam položila pre 7 godina, 8. Par puta sam sama Super ti voziš. Sad me hvališ zbog kamere. Verujte mi, samo me zbog kamere hvali. Inače, on je onako u našem društvu i generalno kod većine ljudi koje poznajem, jedan od najboljih vozača. Bez preterivanja, to možete da pitate kogod. I onda ako vam on kaže da je nešto dobro, onda to je stvarno dobro, ali zato kad nam kaže da je loše, bez pardona vam to kaže. Tako da, eto. Ja znam da kad budem do njega doživjela da dobro vozim, da je to, prosto ne može niko da mi ospori više do činjenicu. I htjela sam da probam ovu masku koju sam dobila od Makije kao božićni, novogodišnji poklon. U pitanju je Glam Glow. Mislim da sam vam snimila to kada sam dobila. I hoću, ovdje imam 3 maske. Imam Glam Glow Super Mood masku kao Purifying, ja mislim da je ova. Purifiant je ona. I još 2. Ja ovo nisam eto, slagala sam, otvorila sam, ali pošto je čvrstava plastika, još nisam mogla da lepo to. Ovo je interesantno, ovdje piše Hello Sexy. Ja ne znam da li je ovo nešto limitirano, da li je ovo nešto, ne znam, da li se kupuje ovo sad, da li postoji kod nas. Mislim, sigurna sam da postoji u Srbiji, u Sephori, i mislim da jedna maska košta recimo oko 3000 dinara, a ovo pakovanje je oko 40 evra, tako da ovo je super, ovo se stvarno isplati. Sad ću ja da izvadim pa da vam pokažem, pošto ću puno da vam šušam. Verovali vi meni ili ne, ja sam bukvalno jedva otvorila ovo pakovanje, na kraju sam morala tu plastičnu foliju da pocepam jer nisam mogla da izvučem uopšte. Ono što je isto super, dobijete i ovu četkicu, silikonsku, tako da je nazovemo četkicom za nanošenje maske. Super je, imam nešto slično, ali ovo je baš super. Samo što mala je, to je samo onako čudno. I evo kako izgleda maska. Mislim da je ovo njihov, ajde da kažem, mislim da je ovaj brand postao popularan i poznat baš po ovoj masci, da je ona onako bestseller. I ovdje imam 2, ja bih rekla da su ovo isto maske, ali morat ću da iščitam još. Ovo je Pink i ovo je Purple Gravity Mood. Samo da pročitam da li nešto piše. Glam Glow. Ovo u sebi rekla bih da ima čak i šljokice. Kažem, ovo ćemo testirati zajedno u nekom videu gdje ću se šminkati, pa ćemo pravo tada vidjeti kakve su. A sada ću naneti ovu i onda vam javljam utiske, mada dobro, posle prvog korišćenja verujem da prosto ne mogu da steknem neke jake utiske. Ono što se ovdje dešava, iako sam vam pričala da mi je koža stvarno čista i evo samo imam ovdje blago crvenilo, a to mi je uvek kada se umijem, prosto mi je koža osjetljiva. I uvek kada se umijem, kada malo više trljam lice, onda mi se zacrveni i imam ovdje buljicu koja prolazi. To mi je zato što ponovo koristim, tačnije nisam ni prestala, ali verovatno AHA i BH kiselinu i verovatno se ponovo sada čisti koža, pa mi je zato to izašlo. Tako da znate da i dalje obožavam The Ordinary proizvode. Maska je zatvorena i sive boje, mislim to sam i pretpostavila.
Iskoristit ću ovaj deo ovde, pošto mi je prosto žao da bacim proizvod. Nemojte se plašiti, to sam samo ja. Ljudi, ne znam da li možete da vidite koliko su mi se oči onako zacrvenele. Ova maska štipa, joj, i toliko. Prvo me je hladila kada se me nanela, ali sada bukvalno kao da peče. Ili onaj osjećaj kada nanesete onu masku koja ume da greje, ali kada pregreje bukvalno kožu, nema ništa od toga da ja ovo držim 15 minuta, baš je jaka maska. Taj mentol se toliko osjeća, kažem vam da su mi se oči zacrvenile i što kad sam tu nanosila u blizini baš mi je bilo teško i imam osjećaj, znači toliko me sada i peče, taj osjećaj ono da vas peče, eto tako, bukvalno imam osjećaj kad vas toliko peče da imate osjećaj da vam je hladno, ne znam da li možete da me razumete, ali onako nije mi sad nešto mnogo prijatno, moram da priznam. Ćao ljudi, ostala sam vam dužna utiske vezane za onu Glam Glow masku. Ovako, prvih par minuta, dok nije krenula polako da se suši, me je užasno, kao što sam vam rekla, peklo i hladilo istovremeno. Neprijatan mi je bio osjećaj i čudan. Tako da je to trajalo recimo 2-3 minuta i onda je ona krenula da se suši. Kako je ona počela da se suši, tako je taj osjećaj, to nešto prestalo. Suši se onako baš jako. Mislim, kada se osuši, tačnije, kako sam to rekla, suši se baš jako. Kada se osuši, baš ume da zateže. Tako da sam se ja, čim se ona skroz osušila, odmah sam se umila mlakom vodom i osjećaj nakon nje je okej. Kad kažem ok, mislim u odnosu na sve druge maske, kao ništa sada nešto specijalno. Sada, mislim da je potrebno da se koristi neko vreme da bi se rezultati videli, tako da ću ja koristiti, evo od sad pa ne znam, i javit ću vam negde usput da li zaista vredi tih recimo 30 evra koliko košta. Sada je već uveliko prošao dan, negde oko 2 sata. Snimila sam jedan klip, javila sam vam se jutros, međutim ne znam kako ga nisam sačuvala ili sam ga obrisala nekako. Bila sam do grada da kupim još neke sitnice koje su mi potrebne. Kupila sam još par poklona i sada ću to da upakujem. Imala sam u planu da sređujem celu kuću, međutim već sam se baš umorila, tako da ću sada da ručam, da spremim ručak, da ručam i još malo krećem na posao, tako da ću to da ostavim za sutra. Jer mi je lakše, pošto sam sledeće nedelje na odmoru, lakše mi je i više volim da sredim onako pre odmora, ajde da tako kažem, celu kuću i da onda uživam. A svakako ćemo i 3 dana biti na tom putovanju, neću vam reći gde, snimam vam vlog pa ćete tu saznati, ali bit će baš zanimljivih vlogova i baš sreća, mnogo se radujem tom putovanju. Jer prvi put putujemo sa Teodorom i Milošem. Jao Bože, ne znam, gutam slova, baš sam umorna. Nisam još ni kafu popila, tako da sam ovde spremila kafu i donela sam 2 mandarine da nešto onako malo čalobrcnem dok ne spremim ručak. Sad ću da pakujem poklone. Aha, evo mogu da vam pokažem šta sam to kupila. Ovako, pokazat ću vam par stvarčica iz Primarka. Ovo sam ja izabrala, moja mama je meni kupila kao poklon za Novu godinu. Pošto nije znala šta da mi kupi, ja sam rekla šta mi treba i bila smo do Primarka. Meni već neko vreme treba novi ranac. Ovaj koji sam imala je isto iz Primarka i mislim da je ovo 2. godina kako ga, pa ajde da kažem slobodno, skoro svakodnevno koristim. Retko kada uzmem neku torbu, možda sam letos, ali od kada radim, svakodnevno sigurno na posao nosim ranac, tako mi je najlakše zbog stvari koje nosim sa sobom. I onda sam u Primarku videla ovaj, da, i taj sam platila možda isto 10 evra, ne više, čini mi se, i bio mi je super. I zato sam i rešila da kupim još jedna sada iz Primarka ili Primarka. Ne znam zašto sam rekla sad Primarka, da ja to najčešće zovem Primark, a iskreno da vam kažem, ne znam ni kako je pravilno, Primark, ne znam, meni je to svejedno. Ovaj ranac je koštao 14 evra, izgleda ovako. Meni je ovo neka srednja veličina, niti onako ogroman, niti je skroz mali, tako da je meni ova neka srednja veličina. Ovde ima kao ovaj deo, ali ovo je imitacija, znate onog dela kao da možete da otvorite i zatvorite, ima dugme, tako da ima i ovde jedan džep i ovako se otvara. Ovde su čarape koje sam kupila. Jer inače
u Primarku, ako ništa drugo, čarape obavezno kupujem. Tako da je super veličina i ima ovaj zlatan, mislim ovaj deo je zlatan, ne znam koliko se vidi na kameri. Eto, to sam htjela da vam kažem, ima raznih, mislim, možete da birate, ja sam, eto, izabrala ovaj zato što je crne boje, ima taj mali detalj, a ide mi u sve. Čarape, to sam rekla, mislim, to kupujem stalno i čim se malo ofucaju, onda ih bacim. A ovo ne smijem da vam pokažem, zato što je ovo deo poklona, to i nije iz Primarka. Spomenula sam da ja stalno kupujem ove majičice u Primarku i sad sam uzela još dve i nisam sigurna, ja mislim da su one po 2 evra ili? Ja mislim da su 2 evra. Obične, uzela sam sada jednu crnu i jednu belu, jer nosim XS. Mislim, nemam reći koliko ja njih nosim, to fenomenalne su majice, pamučne, fenomenalne. Ako ikada budete išli do Primarka, obavezno kupite majice i čarape ako ne znate šta ćete. I ja tako se radujem zbog ovoga. I kupila mi je mama i pidžamicu. Ja ne znam što je toliko jako svetlo kad je prirodno. Mislim, nisam uključila ništa. Ovako, ajde, dočarat ću vam ako uopšte ne može kamera lepo da snimi. Gornji i donji deo je obično ovako, sivi sa 3/4 rukavima, a donji deo, ja sad sam je raskupusala, bravo, a donji deo, što mi je krivo sada, ovo su oblačići koji imaju oko sebe kao, rose gold šljokice. Zatim ovdje ima mesec i zvezdice. Predivna mi je. Birala sam, mislim i tamo imate jedno 16 modela. I ja sam izabrala ovo, a cena ovih pidžamica je 7 evra. Inače, i ona moja koju često nosim, sa srcima je donji deo. Gornji deo je obična roze majica. Ona je koštala isto 7 evra i nju isto nosim, imam, ne znam nija koliko, isto možda godinu, dve, a ima po sebi ovako ove šljokice. I deluje vam kao da će se nakon par pranja to oprati, ali stoji, verujte mi, nije mi se uopšte, malo se izbledilo, ali ništa strašno. To sam kupila u Primarku. Šta sam još kupila zanimljivo? Ne, čekajte, nisam kupila, tačnije kupila sam, ali sad mi je stigao jedan mantil. Sada ću da ga obučem i da vam ga pokažem. Jao, kako se radim! Mislim da ćete ga ovako najbolje vidjeti, ali on je potpuno crn, tako da vidite bukvalno jednu veliku crnu mrlju ovde. Što se tiče, ovako možete lepo da vidite, što se tiče ovog Teddy Coata, on je koštao, ne stoji cena, veličine XS kao što sam rekla, on na sajtu košta 70 evra. I meni je to čak i bilo okej, međutim, nameračila sam se da ga uhvatim na nekom sniženju, pa to ti je. I onda sam ja tako čekala ta sniženja i onda je on u nekom momentu snižen na 62 evra. I u tom trenutku je i Mario imao taj kod pošto mu je bio skoro rođendan, pa nije iskoristio taj kod od 25%, tako da je on meni izašao otprilike, mislim da 49 evra zarez nešto ili 50 evra, ali znači mislim da je malo manje od 50 evra. I meni je to fenomenalno, ja sam ga toliko žela, platila bih ga na kraju 70, baš mi se radujem. Da, inače obavezno uzmite, ja sam probala S, ali mi je ogroman bio, mislim i ovo je onako komotan, ali u tome je fora. Eto, recite mi koje je vaše mišljenje vezano za ove kapute, ili ste tim za ili tim protiv? I ja ih baš volim i pala sam u nesvest kada sam videla onaj Tamarin kaput, Tamara Kalinić, mislim da je on iz Max Mare, onako nešto između sivkaste nijanse, da, mislim da je u stvari više onako svetlo siva, ali eto, ne mogu da kupim taj iz Max Mare, pa sam kupila ovaj. Ali i ovaj je predivan.